Ona se zove Tadeja Filipa Mamić. Kao Edson Arantes do Nascimento Pele. Ali ima dva imena i jedno prezime. Ovde je njen verenik zaručnik, ovde je njegova sestra i majka. Znači, svi su sa strane zaručnika vereni. Da. Tadeja je prvi put kod nas. Ima 26 godine, inače živi u Zagrebu, poreklom iz Hercegovine. Ne spominje ljubav, prva pesma Marije Šerifović i Adil. To je ova devojka pripremila, nadamo se da nema tremu, dugo je putovala. Adi, da je čujemo. Ne spominje ljubav, dok biramo strane i tražimo reći, al davno ih nema. Ne spominje ljubav, dok živimo dane od slave starih uspomena. Ne spominje ljubav, dok pakujem stvari i rasipam srce po podu tvog stana. Ne spominje ljubav, jer sve što se kvari bila je farka i obmana. Odalji telo samo od mog tela, ostavi tugu, nek je moja cela. Daleko, daleko da rastavi i ovu mržnju o ljubavi. Odalji telo samo od mog tela, ostavi tugu, nek je moja cela. Nema panika, nema glasova. Prate, čuli su, završili su sa prvom numerom. Dobija šansu i za drugu koja sledi. Samo da ne bude mnogo zbunjena, kao što kaže naziv pesme. Negativ. Glasova nema, nema, nema. Da vidimo šta nam ovde svetli. Jedno da, Đorđe David. Pa ja sad vidim ovo veliko da od Đorđa, ali nedovoljno. I što se tiče panika, je li to možda samo taj Cecin, ali da ne menja mnogo. Ova devojka ima dva imena, ali tako? Yeah. Zašto? Da. Kako? Predstavi nam se. Ajmo vam. Ja sam Tadeja Filipa Mamić, dolazim iz Zagreba i imam 26 godina. Da, vrlo specifično. Tadeja Filipa. Dobro ti nama došla, ali kako stvari stoje, nećeš se dugo zadržati, ali bar reci da ti je bilo lepo. Je, je, stvarno. Tadeja, da. Prezivaš se Mamić, je li tako? Da. Šta ti dođe Zdravko Mamić? Pa dođe nešto, da. Ma je dođe, stvarno? Iz sela, da, je. Stvarno?
Pa jedan tako dalji rod, da. Dalji rod, da. Dobro, jedan pozdrav za Zdravka Mamića, zaista. Letos me je zvao da dođem u Međugorje kod njega, kaže, ma Sale, pusti Zvezde Grande, dođi ovde kod mene, da vidiš kako je lepo. Ali, dobro, dobila si jedan glas od Đoleta i to je u ovom trenutku nedovoljno za bilo kakav prolaz. Znači... Tako da se ovog trenutka rastajemo od tebe. Eto, evo, Marija, ovo ne znači da ti ne umeš. Ovo znači da si odabrala do te mere pogrešne pesme za sebe, da ste ti, vokal, sve da. Što ti jesi, sve što ti možeš, tvoj vokal i pesme koje si odabrala, dve galaksije, ne ni planete, galaksije. I po, ja sam joj zato dala i panik, i po boji njenoj, to ne odgovara taj repertoar, po energiji koju ti dušo emituješ ne odgovara ovaj repertoar, obe pevačice koje si izabrala da interpretiraš večeras imaju agresivni 100 puta nastup, izražava Pevanje kroz pesmu, boju glasa, energiju koju emituju, to je potpuno što reče Marija, dve različite vasione. Ti si muzikalna, to je činjenica, fakat da si muzikalna, ne distoniraš, intonativno si tačna, ali tvoja energija je mekana, nežna, mekana, svilenkasta, za razliku od Marije i Ivane Peters. Eto, ja kao Đorđe David Nikolić ne mogu da ne dam glas, tada i Filip Mamić. Dobro. Tadeja, šta si pevala na audiciji u Zagrebu? Filipa. Isto, ne spominjem ljubav. Tadeja, Filipi. Filipa. Tadeja, Filipa. Žao mi je, ali eto, to je to. Ništa, hvala vam puno. Pokušala si, mi to očekujemo, eto, neki naredni put. Vežbaj pa dođi. Šta tražiš? Hvala ti, evo, dobro, različite mišljenja, ali šta da radimo, takva je situacija. Biće prilike, vrata su otvorena, mogu i po više sezona da pokušaju, što da ne. Ali bitno je šta ćete ove godine uraditi, jer ove godine biramo novu zvezdu, možda ste to baš vi.